Mlađo, ima pitanje, Zmaj za tebe kaže da ovo pitanje Mlađo, šoua. Slušaj me dobro. Slušaj, Zmaju. Evo ja tebi predlažem. Iako si me pecnula, ja znam Zmaju, da ti... Zmaju, može li glasnije, znaš da slabije čujem. Ja tebi predlažem, Slađo. Slađo, predlažem može, da zamoliš produkciji i da potpišemo ugovor da i ja dođem gore na gornji sprat. Da nadogradim taj svoj ugovor i da se dogovorim da uđeš ovdje, da ti pravim reality bebu, da ti pravim jedno zmajče, pa, znaš, a to zmajče bilo bi otporno na snije, na kišu, na sunce, na ledenu rijeku. To bi se zmajče kupalo na ledenoj rijeci 20 ispod nule i to bi sav Balkan i Happy televizija snigla. Da ti jedno zdravo dijete napravim. Slađo, proće ti vreme. Zmaja! Dok još imaš tebi, Zmaju, vremena, tebi je a krajnji ti je voz da se uhvatiš, da ti pravim jednoga zmajića. Kakva si ti, a kakav sam ja? Ako i na jednu stranu, na oba dvoje se baci i bude taj gen, to će zmajiće biti reality beba. Zamoljavam produkciju da nam onda dadnu nagradu i da ja i ti budemo prvi koji ćemo napraviti u Happy televiziji bebu, a to će nam Bigo pomoći i Happy televiziji. Čekaj polako, Zmaju. Znači, on ima jedan problem samo. Da, sad ja napravim bebu. Čekaj Zmaju, imamo samo jedan problem. Ja pristajem, pristaje sigurno i Marić, svi pristaju. Jedan problem ima. Tvoja alatka koja ne radi. Čim ćeš raditi bebu, Zmaju? Ja molim gospodina Marića da dovede mene i tebe u tajnu sobu i da sav svijet gleda i da napravimo javni seks bez pokrivača. Ako je mogla Ružica Veliković da pravi sa nekakvim beznačajnim Filipima koji meni nije ni do koljena, i Milije i Josef, i neka vidi narod da li će se uz Maja digniti kako no... Čekaj, Zmaj, tiho, tiho, pre nego što se vratimo u studio 1 i mi lijemo javno seks, ne samo Ružica. Ja vam predlog za gospodina Zmaja, jedino ja da mu ga pozajmim. Jedino ako mogu da mu ga pozajmim. Ali našima i plodne dane, da odmah odneseš, ostaneš trudna. Čekaj, polako, Zmaj, da zajedno doživim orgazam i da što dublje da ti ga ovaj uštekam, pa da vidiš. Nećeš li ostati trudno? Dobro, polako Zmaj, polako, hajde da se vratimo u studio 1, evo Mili ima predlog. Mili isto ima predlog za tebe, Zmaj. Imam predlog da ti ga pozajmim. Ne jebim. Pošto evo malo pre sam čuo, Alena Vačari, hoće ja šjaknu dobi. Hoćeš i jaknu kočaru dobi. Nakupli u deo si uličara koji nemaju ni tora, ni ambara, ni konja, ni vola, ni pluga, ni traktora, ni kosačice, ni kamionera. On je beogradski uličar. Kupi je kurac ti, bez kočara. Kupi je kurac ti, odaju tamo i dužni Bogu i narodu. Kupi to u kurac, jebem ti to. Kočaru jedan, ti nikom vodu nisi patio. Hvala produkcijo, da li vam je jasno da bi ja bolje pravio šove da ga nema? Ma nikom vodu bre nisi patio. Samo mu džabe bacate pare i davate. Samo ometa. Reći ću vam jednu. Evo vam informacija. Ja sam imao informaciju da će Slađa biti danas u Beogradu, pošto sam se juče sedao sa Markom Kanićem. Znao sam da će dođe, kao što sam rekao Rezu. Ma dok Mili nije došao, nije... Ma jebo te, Mili! Pa ti pavo, bre! A ja jebem i tebe i njega. Pa Mili došao da te pavo, bre! A jebo te, Mili, ja jebem i tebe i njega. Pa čime, Landara, pizdora? Evo ti ga spako. Pa čime? Evo ti ga spako, pa ne dobraš. O čemu ti pričaš? Hodi ti jednu finu, odnakač se i ti. Dobro, finu, gospodju, vreda. Hodi vamo, pope, spiro, pope,